ekipa, danas pričamo o slaganju veša, o pranju veša, ne samo za bebe, nego i za sve nas, pošto hoću danas da vam pokažem jedan super deterđent i jednu super stvar za slaganje garderobe. Tako da prelazimo na video, mogu da gledaju i oni koje ne zanima isključivo tema beba. Kad sam odlučila da snimim ovaj video, dugo sam razmišljala na koji način uopšte započnem čitavu ovu priču. Ne želim da ovo zvuči kao neki top shop, zato ću odmah da napomenem da ovo nije nikakvo sponzorisano reklamiranje ovog proizvoda kojeg držim u ruci, nego jednostavno plod mog istraživanja, čitanja i traženja nečega što bi mi odgovaralo, tako da... Dakle, nije sponzorisano, ovo je čisto moje mišljenje, moja ideja, moj savjet, niko ne mora da primjeni, dakle, to je na vama. Ja sam tu eto samo da vam pokažem, pošto verujem da mnogi od vas nisu čuli za ovo, pa vi dalje istražite sami i odlučite da li je to nešto što rezonuje sa vama i nešto što može i vama da... uštedi vrijeme, novac i donese još mnogi koristi o kojima ćemo sada pričati. Ja se toliko zadišem. Ne znam koliko se to vidi, ali ja jedva dišem. Uglavnom. Hoću da vam predstavim Eco Egg. Evo kako izgleda kutija. U pitanju je proizvod iz Velike Britanije koji je dobio neku kraljičinu nagradu za inovaciju, čini mi se, nisam 100% sigurna, piše ovdje negde, sad sam zaboravila. Uglavnom, u Srbiji ima organic centar koji uvozi ovaj proizvod, dakle iz Velike Britanije. U Bosni čini mi se da još uvijek nemaju prodaju. Ali možda može da se naruči, možete da ih kontaktirate, ja ću ostaviti dole profil. Ja poznajem devojku, ženu Monju, koja uvozi ovo za Srbiju, tako da ona mi je dosta toga i objasnila vezano za deterđent. Iskreno, ja sam bila malo skeptična, pošto evo vidite kako to izgleda. Ovo je bukvalno jaje. Ali nakon nekoliko korišćenja ja sam bukvalno oduševljena ovim proizvodom. Stvarno je revolucionarno jer uopšte nemate onaj problem da stavljate prašak, da stavljate omekšivač, dakle sve vam je ovdje. Unutra su kuglice koje dobijete. Neću vam sada puno pričati konkretno kako funkcioniše, šta radi, reću vam samo ukratko, pa koga zanima više može da potraži na njihovoj stranici. Dakle, ovaj Eco Egg ima u sebi već omekšivač. Nije potrebno da koristite omekšivač kada koristite ovo. Zbog toga je izuzetno štedljiv. I ovo jedno jaje vam služi 210 pranja. Tako da, u suštini, za jednu prosječnu porodicu to traje skoro godinu, nekome i godinu dana. Zavisi koliko često perete veš. Ovo je hipoalergijski proizvod, dakle, veoma je pogodan za nežnu, osjetljivu kožu, 100% prirodan, 100% hipoalergijski, nema ni jedan štetan sastojak. Mnogi kažu da garderobu za bebe ispiraju dva puta na onom programu za bebe. To je i potrebno, zato što se uglavnom koriste oni klasični deterđenti, da li tečni ili oni u obliku praška, svejedno. Svi ti deterđenti sadrže štetne materije, dakle, svi, bez izuzetka, sadrže štetne materije, neki u većoj, neki u manjoj meri. Zbog toga se preporučuje da se stvari za bebu ispiraju dva puta, da se peglaju, kako bi se uništile svi ti neki mikroorganizmi, bakterije i ostalo. Sa ovim proizvodom to rešavate. Nema potrebe da se ispira dva puta, možete naravno i to raditi, ali ne morate. Također nema potrebe da sve peglate. Pogotovo ako koristite sušilicu, znači to je to. Ja sam rekla bye bye peglanju. Ispeglat ću sada sve, eto prvi put, da sve to lepo složim, da to sve bude lepo. Kasnije ću peglati možda samo pelen ili tako nešto, ono što se vidi da je izgužvano.
a obične stvari ne planiram uopšte da peglam. Uz EcoEct dobijate uputstvo kako se koristi, na kojim temperaturama i tako dalje. On se koristi na temperaturama do 60 stepeni. Temperature na 90 stepeni zvanično ubijaju i one dobre bakterije, tako da se zapravo i ne preporučuje pranje na 90 stepeni. Do 60 stepeni je sasvim dovoljno. Ukoliko sad imate neke ekstremne fleke ili nešto, prvo tretirate fleke i zatim stavite na 60 stepeni. Ja ću sad veš za bebu prati na 60. Sa ekoegom i bez ikakvog omekšivača. Veš miriše sasvim lepo, što je sasvim dovoljno. Morate razumeti da sve ono što vama jako lepo miriše, mirišu hemikalije. Znači, nije ništa prirodno, nije ništa dobro. Mirišu jednostavno hemikalije i ja sam prva koja obožava taj miris bebe i koja bi voljela da stavi litru omekšivača u svaku mašinu, da to sve miriše. Ali jednostavno negde objasnim sebi da to nije baš pametno. Naravno da su neke bebe manje osetljive, neke su više osetljive. Nekim bebama neće smetati ni da stavite litru omekšivača, jednostavno takva im je koža i ništa im neće biti. Dok opet drugim bebama smeta sve živo. Smetaju im bukvalno i najmanji mirisi, i najmanje neke praškovi, prašina, gomila stvari. Znači jednostavno ko ima osetljivu kožu, ima problem sa svim. Ovo je dakle dokazano hipoalergijski 100%, s tim da imate i žutu varijantu, ovo je roza i ona ima malo neki miris, prirodan miris, dok, na primjer, žuta verzija EcoEga nema uopšte nikakav miris i ona je za bebe koji imaju dermatitis, koji imaju probleme, tako da možete slobodno da koristite taj žuti EcoEg ukoliko vam beba ima izuzetno osetljivu kožu. Šta još da vam kažem? Dakle, to je to kako ću ja prati bebine stvari od sada pa za uvek, za buduće. Za buduće 200 i nešto pranja. Prala sam nekih 10 puta možda. I naše stvari isto perem sa tim. Miriše, dakle, sasvim dovoljno. Ukoliko baš želite, možete ubaciti naravno malo omekšivača. To nema nikakve veze sa ovim, znači slobodno možete da ubacite, ali eto, to se zaista ne preporučuje, pogotovo za novorođenčad, pogotovo za malu bebu, dok ne vidite kakva je zapravo koža, da li je osetljiva i kako će podneti sve to. Ovdje ima sasvim dovoljno materija koje omekšavaju veš, tako da s te strane nemate razloga da brinete, a što se tiče tog nekog mirisa, on je tu, nije kao omekšivač, ne znam, Čiko i Bohor i Lenor i ostali koji ste mi pisali na Instagramu da koristite. Oni su mnogo jaki, iako su za bebe, iako su oni isto navodno testirani, ispitani i tako dalje, oni su i dalje štetni, i dalje imaju te neke štetne materije. Tako da, mislim da će vam svaki dermatolog, ukoliko vam je beba osetljiva, reći da ne koristite omekšivač. Ja sam neko ko ne voli puno da se igra s tim stvarima, znači ja uradim ono što je do mene, što mislim da je najbolje i nadam se najbolje. Tako da, eto, za početak sigurno nećemo koristiti omekšivač, možda posle budem nešto dodavala. Uzela sam jedan lep baby omekšivač, morala sam. Njega ću da iskoristim da operem zavese u bebinoj sobi. I to je to, neću ga nigde više stavljati. Eventualno, kažem, možda nekada je to kasnije za jakne ili za nešto tako, što ne ide direktno na bebinu kožu. Ali u suštini za sad, na početku, nikakav omekšivač kod nas. Pokazat ću vam sada kako perem veš, pokazat ću vam kako slažem, kako peglam. Tako da, eto, odužih ja s ovim, ali eto, htjela sam da vam ispričam sve o ovome i nadam se da će nekome pomoći, pogotovo mamama koji imaju problem sa osetljivim bebama. Prva stvar, prvi korak koji ću da uradim,
Jeste da, očistim i dezinfikujem veš mašinu. Ne radim ovo sad samo zbog bebe i zato što ću prati stvari, nego jednostavno ovo je nešto što radim jednom u 3-4 meseca i sad je došlo vreme za to. Tako da prvo ćemo očistiti mašinu i onda krećemo da peremo veš za bebicu. Prvo ću da perem tetrapelene, sve sam ih ovako namjerno skupila na gomilu i raširila. Ima ih raznih, ove su iz DM-a, ove šarene su nam iz Bući Bu shopa, imate ih na Instagramu i na Fejsu. I imam ove neke što sam uzela i u Nemačkoj, tako da, eto, svašta nešto. I sve ću ih sada zajedno oprati. Ove nam se slažu u sobicu. Ovo je tačnije, kao što vidite, malo, nije baš tetrapelena. Mislim da ovo služi onako kad negde idete ili kad beba bljuca ili tako nešto, da imate ove male pri ruci. E, tako, idemo da peremo. Ovde sam razvrstala šarenu, a ovde je sve belo. Tako da sad ćemo da operemo ove dve gomile. Jedna od prvih stvari koju definitivno morate da uradite jeste kupovina. Kupovina ovih nekih raznih kutija i organizatora. Ja ću vam sad pokazati bukvalno sve malo po malo. E, da krenemo redom od kutija. Apsolutno sve jedna kutija koju vidite sad ovde u kadru je iz Jumba. Osim ove dve koje su iz Jiska. Imate iste, identične i u Jumbu. Ali eto, ja sam uzela u Jisku, bile su snižene, mislim su bile 4 marke. I ova je iz Ikea. Ostalo je dakle sve Jumbo, ove dve imam iste, ova je evo neotpakovana. Ove dve su isto iste, dobijete dve u paketu. Ne znam sad tačno da vam govorim cene za svake. Zavisi da li su ovako kao nešto fancy ili su ove obične. Uglavnom, znači, od marku, ove su čini mi se marku, pa do 12 maraka, mislim da su ove veće, malo skuplje. I ova u Ikea je bila malo skuplja, uglavnom imate ih raznih, nemam pojma gdje će šta da ide, to ćemo sad zajedno da skontamo. Od one poze sam vrlo brzo odustala, pošto me bole noge i leđa. Tako da, sad ćemo lepo se deći da peglamo. Nisam nikad u životu ovako peglala, ali bože moj, za sve postoji prvi put. Evo me 2 sata kasnije. Ispeglana dosta pelena. Ove sam kupila u DM-u, dakle tetra pelene iz DM-a. Ovih 5 sam kupila u Berlinu kad smo bili. Ove male kao krpice, služe pretpostavljam za briskanje bebice, su iz Bući Bu shopa, kao i ove ovde šarene pelene. One su isto iz Bući Bu. I eto ga, to je to što mi imamo od tetra pelena. S obzirom da imamo i koristimo sušilicu, mislim da nam neće trebati više, jer u slučaju da zatreba, možemo brzo da ih operemo i sredimo. A eto, možda kupimo još 5-6 komada, eto, čisto da se nađe. Ispeglala sam i nekoliko ovih peškira,
prikrivača, sad ćemo uskoro da pređemo i na garderobu. Dosta mama mi je na Instagramu pisalo vezano za široki povoj, da će me ovo biti malo, ali ljudi, ja ne planiram da radim široki povoj. To je odavno izbačeno, tako da ja sam mišljena da to nije potrebno i to nećemo raditi. Ove pelene će nam služiti čisto da, eto, kad dignemo bebu da podrigne, kad je na krevetu da stavimo, kad idemo negde da je obrišemo i tako. Dakle, bez širokog povoja. Uglavnom, sad ću vam pokazati kako ću da slažem garderobu. Pokušat ću da uradim to kormari metodom, iskreno prvi put ovo radim. Sve što znam, znam sa interneta, nemam nijednu njenu knjigu. Dakle, kormari metodu je započela Marie Kondo. Mislim da je kineskinja, nemojte me držati za reč. Pogledajte na Google, na YouTube ukoliko vas zanima. Uglavnom, nisam puno uopšte ulazila u tu čitavu njenu filozofiju, a verujte da ima čitava filozofija iza toga, nego jednostavno samo sam pokušala da složim stvari, da mi zauzimaju što manje prostora i da to izgleda lepo i uredno. Sve što sam ja naučila, naučila sam sa interneta, odvedala sam nekoliko klipova, tako da eto, ja ću sada pokušati da složim tako da mi bude uredno i eto, nadam se da ćete pronaći inspiraciju. Ukoliko vam nije baš najjasnije kako se radi, imate jako puno videa na YouTube pa pogledajte, ali eto, kažem, ja ću se potruditi da vam pokažem. Znači, pokušala sam da nađem najbolji ugao, nadam se da ćete uspjeti da vidite. Dakle, ovo je ispeglano, ali ajde, ja ću sad još samo malo popraviti i sa ove strane. Dobro. Dakle, slažemo prvo body dugih rukava. Ruka. Ja sam već izvježbala, imam par složenih. Ovako, znači, preklapamo ga na pola. Uzduž. Rukave ubacujemo unutra. Savijamo na pola i urolamo. Evo ga. Tako to izgleda. I ide u ovu kutiju sa bodima dugih rukava. Dobro. Sljedeća stvar nam je ova majčica. Nju ćemo malo s ove strane. Slažemo identično kao i body. Dakle, na pola. Rukavi idu unutra. I urolamo je. Ovako štedite prostor. Samo da vidim. Evo ih ovdje. Pantalonice. Pantalonice savijamo na pola i važno je da ovaj deo ovdje koji viri, jel, ubacite unutra, sad možete ovako da ga savijete, a možete jednostavno da uradite ovo, dakle da to bude ravno, ubacite unutra, savijete na pola i zatim ih urate. Samo da vidimo gdje su nam, evo. Evo kako to izgleda, dakle, pantalonice složene. Idemo dalje. Body kratkih rukava slažemo isto kao i dugih. Ali evo da vam pokažem. Dakle, na pola. Rukaviće ubacimo unutra, savijemo skoro do kraja, dakle skoro do kraja, i zatim urovate. Body kratkih rukava su nam ovdje.
Ja sam sortirala sve u različite kutije, dakle dugih rukava, kratkih rukava. Sljedeća stvar koju savijamo su ove gigice, ako se tako zovu. Dakle, ovo iz jednog dela sa dole ovim zatvorenim delom. Sad ćemo, znači važno je da izravnate ovu stranu i ovu stranu. Nogavice prebacite ovdje. Ćemo malo to da popravimo. Tako. A zatim samo urolate. Evo ga. I gotovo, složeno. Ovdje su nam body dugih rukava, ovdje su nam pantalonice, ovdje su nam portikle, ovdje su čarapice, nisam samo dakle na pola savila i sve ovako jednako poređala, ovdje su nam bokserske rukavice, ovdje su kape, ovdje su body kratkih rukava i ovdje su nam gegice, eto ga, aha, ovdje su nam majice dugih rukava, eto ga. I sad ćemo sve da stavimo u komodu i imamo čak dve kutije viška prazne, koje nisu bile prazne, ali kod Mari metoda je čudo. Pelene ću samo da urolam i da ih ređam ovdje. Dakle, ovako kako sam ih već složila, sad ću mi malo biti nezgodno jednom rukom, ali samo ovo i to je to. Evo, složila sam i sve pelene u ovu jednu kutiju. Ovdje su peškiri i neki prikrivači, tu još imamo malo mesta. I eto ga, to je to, ljudi, manje više. Iskreno, ukočila sam se. E, sad mi lijepo ostaje da sve poređam u komodu. Sad ću to uraditi pa ću vam pokazati kako je ispalo. Evo ga, konačno malo posloženo. Dakle, ovdje su nam flašice, svašta nešto. Snimala sam video o tome, dude. Ovo također sam ovdje sve nekako nagurala. Ovo su one posude za mlijeko, to nam još ne treba, ali eto, stajat će tu. Ovo je pribor, ovo su peškiri. Ovdje sam stavila ovo što neću baš stalno koristiti. Portiklice, peškiri, majice, gegice su tu, pelene su nam tu. Pri ruci. Ovdje ima svega. Uglavnom, ovo su pantalonice, ovo su kape, ovo je obuća. Ovdje su nam body, dugi rukavi, kratki rukavi. Ovdje su nam čarapice i eto ga. To je to. Sve nam je stalo, sve je spremno. To je to, ljudi. Hvala vam svima koji ste došli do kraja, koji ste odgledali video. Nadam se da vam je bilo korisno. Što se tiče svih pitanja vezanih za onaj EcoEgg sa početka našeg videa, ja ću ostaviti dole profil. Možete pisati njima za sve informacije. Možda postoji neka opcija da se pošalje za Bosnu, zaista ne znam. Slobodno mi pišite i eto ga. To je to, pozdravljam vas, vidimo se u nekom od daljih videa, možda već u narednom videu ne budem 2 u 1.